Informaciju o zdravstvenom stanju Andrije Trigirija daće nam doktor Partizana, doktor Momo Jakovljević. Došao je pred početka utakmice, osjećao se malaksalo, bila mu je muka, malo otežano disao i probali smo da malo mivanje levo desno, kad se vidio da još teže diše, jer kaže da je bio pod klimom jakom, pa je sišao na plažu, da je bila velika temperatura. Radilo se jednom premon, uzeli smo sve analize, uzeli smo EKG, pluća, sve u najboljem redu i sad je dobro. Tako da ja mislim da je to splet okolnosti i veliko premon. Još jedna sjajna partija Ognjena Jarama za čestitke, kakvi su utisci pred polazak za Beograd? Hvala, veoma važna pobjeda za nas posle poraza od Primorske u oba ligi. Vrlo nezgodno gostovanje, ekipa Mornara je veoma dobro, oni sjaju spoljnu liniju i kako da igraju kod kuće, teško je igrati protiv njih. Mislim da smo odigrali dobro odbranu na tim spoljnim igračima, pogotovo u drugom poluvremenu, prvom je bilo
situacija iz igre 2-2 kada su nas dobro rešavali sa Lukovićem, gde je bilo alejupo i bilo tih situacija koje nismo uspeli da odbranimo onako kako smo želeli, ali u drugom poluvremenu to je izgledalo dosta bolje. Na kraju, eto, mislim da smo zasluženo pobedili. Hvala, čestitam.